Pozdrav dragi prijatelji, tema večerašnjeg videa je negativci. Negativci ne u smislu negativaca nasilnika, ne znam kriminalaca i u tom pravcu, nego onih ljudi koje mi zovemo hejteri, negativci, oni što će uvek reći da je čaša poluprazna, oni što će uvek vidjeti na belom zidu jednu malu crnu flekicu. U tom smislu negativci i uglavnom su to ljudi sa kojima se baš nešto često puta ni nismo skloni ni družiti, jer ono kao on to sve crno i on to ili ona to uvek nešto u negativnom kontekstu vidi i stalno traži neku falinku. To je ona vaša drugarica kad vi nađete savršenog frajera pa kažete kako je on savršen, a ona kaže nije on baš tako savršen, sad ću mu ja naći manu i ona će mu naći manu. Ona neće izmisliti, ona će je stvarno naći. Mislim, sad ja to malo onako karikiram, ali to je u suštini to. To su ljudi koji su fantastični knjigovođe, kontrolori i detektivi, verovatno. Šalim se, ne znam tačno za profesije, znači, ali to su ljudi. Zašto ja sad to vama govorim? Zato što sam ja jako dugo funkcionisala u tom nekom modu, dok mi jednostavno neko meni vrlo blizak jednom nije rekao, pa dobro, kao daj što si tako negativna. Ja uopšte sebe nisam doživljavala kao negativnom. I onda sam, krenula malo da pratim sebe, da pratim svoje reakcije, da pratim svoje misli, da pratim što sad kažu da sam ja negativna, jer ja sam od onih koji stvarno sebe tako nije doživljavao. Nije to meni baš bilo prijatno, ali mi je dovoljno stalo da meni bude bolje u životu, pa sam ja to malo sa mnogo strana analizirala. Šta sad hoću da vam ispričam? Hoću još prije toga da vam ispričam jednu kratku pričicu koja je istinita. Dešavala se negde nakon Drugog svjetskog rata, negde u Pacifiku, ne znam tačno ni ja, na jednom malom, nekom zabačenom ostrvcetu, jedna grupa japanskih vojnika, nekih 5-6 godina, na njih su svi zaboravili. Niko nije znao da su oni tamo, rat je rasulo, mislim, sam Bog zna kako to sve skupa funkcioniše i oni nisu znali da je rat gotov. I oni su dalje stražarili, čuvali to ostrvo, bili na oprezu i čekali sad već šta su čekali. Neko je na njih naišao nakon nekih, 6 godina nakon završetka rata i to o jadu su se zabavili da ih ubede da je rat završen. Ljudi, rat je završen, jer oni su mislili da je to neka diverzija, da je to neka varka, da neprijatelj hoće da ih prevari. I stvarno je uzelo dosta vremena da te ljude ubede da je rat završen, da mogu da se opuste i da mogu da idu svojim kućama. Često puta, da li kroz detinjstvo, da li kroz jednostavno neka iskustva, da li kroz samo vaspitanje i samo okruženje u kom je neko odrastao, to vam govorim iz ličnog iskustva. Nisi ni svestan, ti jednostavno preuzmeš ponašanje okoline, ti naučiš, da je ovo opasno, da je ono opasno, da treba da se čuvaš onoga, naročito ako ljudi prođu kroz neka teška i neprijatna iskustva gde moraju da se paze i da se čuvaju, to se jednostavno ugradi u njihov nervni sistem. I bez obzira što je opasnost prošla, da kažemo rat je završen, to nastavi dalje da funkcioniše. I jednostavno budiš se kao da krećeš u borbu. Kao da opasnost uvek može da vreba iza nekog ćoška. To nije neko svesno ponašanje, to ja opet stalno ponavljam, znači to je prosto nešto ugrađeno i to je način na koji ljudi razmišljaju, na koji reaguju i automatski reaguju. Znači ja radila sam kao supervizor u jednoj firmi i ljudi rade, ljudi su uradili dobar posao i ja dođem da vidim to i ja vidim da je posao dobro urađen, ali ja automatski vidim grešku. Niko je nije video, ja sam je odmah našla. Kako, zašto, pojma nema. Možda ima veze i sa nekim, ja sad to nekad, ja sam sklona u stvari, niko nije u obavezi da veruje u ono što ja verujem,
Apsolutno, moje verovanje nisu zavisna od toga, ali eto, razmotrite i tu ideju da su prosto i naši preci živeli u nekim uslovima, jeli, i u pećinama i u šumama i da su preživljavali samo oni koji su bili najagilniji, koji su najbrže trčali, koji su bili najoprezniji, koji su uvek imali tamo neke stražare ili da ih upozore na opasnost i to je nešto što deluje iz naše podsvesti i eto, ja se stvarno osjećam onako negde i srećno da sam to kod sebe prepoznala. Ono neka kaže sebi, opusti se, realne opasnosti stvarno sad nema, opusti se, rat je završen. Ja tako stalno sebi govorim, ono kao daj, opusti se, rat je završen. Nije uopšte lako, bez obzira kako vam deluju ti negativci, nije uopšte lako živeti to. Jer, znate, vi ste u nekom konstantnom stanju anksioznosti. Dobro, sad ovo vreme u kom ja ovo snimam, mislim, puno ljudi sa kojima sam u kontaktu, prosto takva su dešavanja i oko nas i u svetu generalno, da nas non stop nešto filuju sa nekim teškim informacijama, i to samo još uvek kod osoba koje jesu tako sklonije tom negativnom gledanju, samo još pojačava taj osjećaj. Pa poenta svega ovoga, ako ste se možda pronašli sa jedne ili sa druge, ako ste od tih ljudi ako ste nešto prepoznali, u tome nije možda zgorega da malo pokušate to da proanalizirate i ono kad kažu opusti se, kako to nisam, ono kao bit će sve u redu. Nemoj ti meni, bit će sve u redu. Mislim, valjda ja znam šta sve može da se desi, znate. Negde učenje tom opuštanju, jer ta anksioznost u stvari vas neće vas spasiti bilo kakvih poteškoća, to je samo varka, znate, to je samo varka, to su samo ostaci nečega, jer šta god da se desi, mislim, desit će se, znate. Anksioznost neće jednostavno tome da pripomogne. A ako ste od onih pozitivaca, za koje ja naravno uvek navijam, onda možda eventualno sa nekim saosećanjem da tako kad se suočite sa nekim ili suočite, kad se susretnete sa takvom vrstom ponašanja, da eventualno možda sa nekim saosećanjem na neki drugi način pogledate na to, jer nije to uopšte lako zaživeti. Samo što često puta ljudi i ne znaju da postoji neki drugi model i drugačiji i možda lakši i opušteniji model življenja. I čak ljudi kad rade na tome, verujte mi, često puta opet upadneš u tu neku priču i onda se trgneš i kažeš dobro, ono kao, rat je završen. Eto, puno vas pozdravljam, ljubi, Sneželea, ćao!